Neko je jednom rekao, u bajci grabi se krupnim koracima od 7 milja. U stvarnosti, kilometri se prelaze metar po metar. Često nam se i pre nego što krenemo, dogodi da sebe već vidimo na cilju i tu se zaustavljamo. Čak i kad smo stupili svojom nogom na tlo koje nas vodi ka ostvarenju, lako se zamaramo i još lakše odustajemo. Zašto nam je ugodnije da živimo u neplodnoj mašti koja guta sve između želje i ostvarenja, namere i dostignuća? Kako da dopustimo istrajnosti da obeshrabrenje i sumnju zbaci sa trona i da konačno zauzme mesto koje joj pripada? Moje ime je Sonja Kovačević, a vi gledate emisiju Promeni svest. Istrajnost. Zašto nam je potrebna i zašto je se tako lako odričemo? O ovim i sličnim pitanjima razgovarat ćemo sa našim gostima. Sa nama su magistar teologije Dragan Grujičić, geolog Brankica Zelenkapić, magistar teologije Igor Mitrović. Dobrodošli u emisiju Promeni svest. Kako naši sugrađani gledaju na ovu vrlinu? Hajde da poslušamo njihove komentare. Pa to je važno, samo kad bi mogli svi tako, ja nisam baš tako istrajna. Nemam snage za to, znate, pa treba biti uporan da bi nešto ostvario tako. Pa kako bismo postigli nešto i kako bi bili zadovoljni sa sobom kad bi videli rezultate? Najviše zbog kvaliteta života, znači kako bismo sutra smatrali da je naš život bio ispunjen, kako bismo došli do cilja. Svaki čovjek mora da ima neki cilj u životu i da teži ka tome, da ne odustaje naravno i tako. Pa da opstanemo na ovoj planeti. Istrajnost je da opstanete. I u braku istrajnost, i u poslu, i u svim drugim oblicima života. Pa bitno je zato da bi uspeo u tome, u toj nameri što je ima tu nameru i onda mora biti uporan, istrajan da bi ostvario to što želi. Po meni mislim da istrajnost je neka životna činjenica. Mislim, sve životinje instinktivno nam je da preživljavamo. Tako da, to ne znam, to je bar da bilo to osnovni instinkt nekog koji treba, ne znam, njegovati. Bitno je da ne odustajemo, zato što kada dostignemo neki cilj u životu koji smo sebi zacrtali, osjećamo se ispunjenije, to je smisao života. Istrajnost, da bi se došli do cilja, morate biti uporni, morate biti istrajni, morate biti ljudi koji, čovjek u stvari koji veruje u to što želi da realizuje, a da bi to realizuo bez obzira što ne lazi na određene prepreke u životu, što je normalno, mora biti istrajan, mora biti uporan i ako smo istrajni i uporni u svakom slučaju, to može da se taj san ili ta ideja može da se realizuje ostvari. Bitno je i te kako je bitno. Treba se boriti dokle god se može boriti i u ovim godinama koje ja imam. Treba se boriti i ne treba se predavati. Treba držati do sebe, treba voditi računa kako se ponašaš i gura i dalje. Smatram da svaki čovjek u životu ima svoj cilj, tako. Znači, bitno je da budemo istrajni u tome što želimo, da budemo uporni u tome što želimo i to će doći samo po sebi, uspeh je neizbežan. Naravno, ima ona stara izreka, ko riskira, profitira, za mene. Tako da, ali upornost uvek isplati. Vidite, što se tiče istrajnosti i neodustajanja, mislim da je to jedna od osnovnih karakteristika svakog čoveka. Barem trebalo bi da bude tako. Međutim, ova Božja bašta je čudna, ima svega i svačega i svakoga. Ali da bi čovek opstao i da bi čovek zadržao nekakvo svoje dostojanstvo, on mora da bude i istrajan. Čuli smo da je jedan od komentara bio istrajnost je potrebna da bi bio uspešan. Međutim, da li se istrajnost svodi samo na lični uspeh, na neku ličnu korist u životu? Šta vi mislite, zašto je
istrajnost tako značajna? Igore? Pa zato što moje ubeđenje, ja mislim da iskustvo opšte potvrđuje to, je da u životu kada postaviš sebi vredan cilj, on nikad nije na prvu loptu dostižan. On nikad nije kao u tim bajkama skok i tu si već. Prosto, ako imaš vredni cilj, recimo da izgradiš svoj karakter ili da na jednoj strani možda najvažnijih mogućih u celom spektru. S druge strane, da budeš uspešan u nekom poslu. Da prevaziđeš ono što desi sada u tome, u nekim veštinama ili već nešto treće. Tako vredni ciljevi koji se tiču opšte dobrobiti, dakle, karakterne koja utiče na kraju i na društvo ili nekog tvog doprinosa kroz posao, to možeš samo upornim guranjem u istom smeru. Kao što Friedrich Nietzsche kaže, najvažnije je u životu izabrati ispravnu stvar i uporno dugo gurati u istom smeru. Tako da mislim da kada imate ciljeve u životu koji su vredni, ovo je neizbežno. Ne možeš ih dostići preko noći. Sve što se dostiže, moj pokojni profesor etike je govorio, što se može dostići preko noći, sedmica na lotovu, znaj automatski da nije najvažnija stvar na životu. Samim tim što je tako lako dostižna bila. Ili, ne znam, dobiješ nasleđe od nekog bogatog rođaka, testamentom ili nešto slično, ali ako uzmeš dobre ciljeve i važne, bitne, realno bitne važne, ne možeš osim na duge staze. Problem nas u ovom vremenu, kada smo instant ljudi, kada želimo odmah i sada da neku gratifikaciju, zadovoljanje svojih potreba doživimo, je što smo sada, uvek su ljudi bili u problemu da idu na duge staze. Sad smo još manje spremni i u stanju da trčimo duge staze. Ali to je verovatno zapažanje za neku kasniju priču našu. Dragane? Pa, dosta toga rečeno, mislim da si stvarno dao jedan sveobuhvatan odgovor. Ja bih samo istakao jedan element toga što se već našao u tvojoj priči, a to je da je istrajnost neophodna da bi se osmislio život. Jedan od anketiranih ljudi je spomenuo da je istrajnost zapravo samoodržanje, ali mislim da je istrajnost nešto sasvim suprotno od toga. Za samoodržanje ti nije potrebna nikakva istrajnost, to je znači jednostavno život koji živiš, kakav ti je dat u konkretnoj situaciji, bez ikakvih aspiracija, bez ikakvih ciljeva. Onog momenta kad u životu postaviš cilj, zato je istrajnost bitna fokusiranost, imaš fokus, postavio si cilj, ti u tom momentu život počinješ da osmišljavaš, da ga živiš, da ga proživljavaš i da konkretnije, odnosno bolje, možeš da govoriš o njemu, zato što je to postalo iskustvo. Brankice. Pa ja bih to na neki način objasnila kao nekom pokretačkom snagom. Jer ako ti nemaš to nešto što će da te gura u budućnosti, na neki način osjećaš u tom jednom položaju, na tom jednom mestu i na neki način takva i bara. Bara je onaj deo vode koji u stvari ne daje nikakav odliv, ne znam, znači jezero ipak ima neku pritoku ili onu reku koja otiče iz njega i ona je živa. A bara, ako se ne pomera, ona je samo po sebi mrtva. A druga stvar, ono što je Igor pomenuo, isto to je na duge staze. Postoji džaba ona naša narodna izreka što je brzo to i kuso. I to onda mi trebamo da shvatimo da neke stvari, za neke stvari u životu se treba pomučiti. Nekad nas je život bacio neke neprilike, ali mi trebamo da ostanemo dosledni toj istrajnosti. Možemo možda to da objasnimo kao tvrdoglavošću, ali u onom pozitivnom smislu. Znači da ti imaš neki cilj, neku satisfakciju u životu koju želiš da postigneš i da ka tome težiš. Rekla bih da istrajnost ipak treba da se temelji na nečemu. Šta može da predstavlja taj temelj? Na čemu se bazira istrajnost? Pa, čini mi se da je osnovni preduslov, ako je u tom smislu reč temelj upotrebljena, je da budeš duboko uveren da je to nešto važno. Duboko uveren. Kada ljudi vode... Uzmite najzanimljivije primere uspešnih firmi koji su krenuli iz nekih garaža, iz nekih malih, sa malom šansom da uspe. Uvek je imalo veze s tim da je taj čovek bio, upotrebit ću jednu reč, zaluđen, opčinjen nekom idejom gde treba da stigne. I nakon toga su se ljudi, kad vide da si uspešan, ti iz usamljenog postaješ čovek okružen drugim ljudima koji hoće da zajedno na kraju neki profit, neki kajmak uzmu, poberu. Ali kažu,
kasnije kad se to pretvori nešto veliko i uspešno, prepoznato, priznato, donosi pare i uspeh, priznanja, na kraju se vidi ko je od početka imao tu viziju, ko je bio vlasnik te slike, te uspešne budućnosti, a ko je bio tu samo tako prilepljen dok je imalo koristi, dok ga je neko gurao. Ako si ti dovoljno ubeđen u nešto da je važno, makar sam ostao, da niko drugi nije kraj tebe, ti ćeš da guraš jer ti drugačije ne možeš. I čini mi se to duboko uverenje, sad pretpostavke da govorimo o plemenitim ciljevima, duboko uverenje je srazmerno tome koliko ćeš moći da trčeš makar sam bio, makar bez drugova oko tebe, prijatelje i podrške. Čini mi se da je to duboko uverenje. Možda si mislila nešto drugo kad si pitala za teme. Šta, spomenuo si viziju. Šta je pokretač te vizije? Jer definitivno, ok, čovjek ima viziju, ali treba nešto da ga pokrene na to da on istraje u zacrtanom cilju. Šta je to što ga pokreće? Ja mislim da Igor stvarno spomenuo temelj, to jeste ta vizija ili cilj koji mi sebi postavljamo i duboko ubeđenje u taj cilj. Znači, bez tog cilja mislim da je nemoguće pričati o istrajnosti. Ali pored toga što si postavio cilj, ja mislim da bi za temelj mogli da uzmemo još jednu stvar koja je možda malo teža, a to je da duboko verujemo da se taj cilj može ostvariti. Znači, da je taj cilj ostvarljiv. Krenući od ljudskog iskustva, mada je možda to Platon stvarno definisao vrlo lepo, on je rekao ovako, da je svet ideja uvek lepši od realnog čulnog sveta. I kada pogledate vaše iskustvo, evo, na primjer, ja sada kada, ako mi date vremena da zamislim nešto što bi trebalo da govorim, u mojoj glavi bi to što bi ja govorio izgledalo super i ostvarljivo i sjajno i već vidim kako se i drugi oduševljavaju. Mi smo plakali, nema ko se ne Tako je. Ali, kada dođem u realnost, šta se dešava? Ta moja idealna stvarnost baš nije tako ostvarljiva. E, tu je istrajnost. Sada tu istrajnost dolazi do izražaja. Kada u stvarnosti vidiš da nije baš tako glatko kao u idealima koje imaš, a ti kažeš, bez obzira što me stvarnost nekad demantuje, ja i dalje verujem da je to ostvarljivo, ne možda kao u idealnom svetu kod Platona, ali tom praktičnom svetu gde osjećam da bez obzira na padove, ustajanja, ja mogu to da ispunim i ostvarim. Kroz istrajnost učimo, izgrađujemo sebe i stvaramo. I sve to činimo kroz volju koja nas u stvari pokreće na tu istrajnost. A kako se ova vrlina ogleda u svakodnevnom životu, saznaćemo nakon kraće pauze. Ostanite uz nas. Some water lives.
Little drops of water, little grains of sand, make the mighty ocean and the pleasant land. So the little moments, humble though they be, make the mighty ages of eternity. Da li je moguće biti nezaustavljiv u trenucima kada život pred vas baca poraze i nameće sumnje? Brankice, koliko je u nepravednim situacijama moguće čoveku da istraje? Pa, mogu da kažem da nije lako, ali je dostižno. Ja nisam doktor, niti lekar po struci, ali životna priča ovog čoveka me je potakla na baš duboko razmišljanje o tome zašto treba biti istrajan i koliko dugo treba biti istrajan. Sa vama bih podelila priču o Vivianu Thomasu, jednom afroamerikancu koji je rođen 1910. godine. I to je baš bilo u ono dobe još kad je postojala ta rasna segregacija u Americi. Deda mu je bio rob, rođen je u Luizijani, a žive u Nešvilu u Tenesiju. I upravo tamo je završio i srednju školu i počeo da radi kao običan drvodelja ili stolar. I upravo se zaposlio na Vanderbilt univerzitetu i tamo je radio podove. Međutim, iako je bilo vreme krize, kada je bila ona velika depresija, krah berze i ostalo, on je dobio otkaz kao stolar i pokušao je na neki način da nastavi svoje školovanje time što će da upiše fakultet. Međutim, to što je došlo do kraha berze, on je napustio svoje snove o daljem školovanju i na nagovor jednog prijatelja on je dobio posao kao stručni saradnik ili tehničar za hiruška ispitivanja na Vanderbilt univerzitetu, na istom onom gde je radio kao stolar. I radio je kod doktora koji se zove Alfred Balcock. On je najpoznatiji tada hirurg bio i ono što je meni zanimljivo je to što ovaj doktor Balcock je u njemu prepoznao čoveka koji ima spretne ruke. On koji je bio stolar i koji je tako vešto uspeo da radi sa drvetom je posle nekih 2-3 sedmice zajedno sa doktorom radio hiruške operacije na psima. Pošto su tada vršili istraživanje na psima, ne na miševima, i radili su zajedno na većini slučajeva i tu su radili nekih 10 godina. Njihov najveće dostignuće je upravo ovog doktora Balcocka koji ga je i prepoznao, koji mu je davao svoje medicinske knjige da iščitava i da na taj način uči i stiče znanja. Došli su do jednog zanimljivog otkrića da taj posttraumatski šok i obilno krvarenje nije prouzrokovano time što vene same puštaju krv, nego što dolazi do obilnog krvarenja unutar među prostora organa. I onda su došli do zaključka da treba na neki način tu krv nadomestiti i možda su na taj način spasili hiljade života tokom Drugog svjetskog rata, upravo time što su pospešili to zaustavljanje unutrašnje krvarenja i potpomogli i napravili način kako da urede transfuziju. Na taj način što su oni došli do tog nesvakidašnjeg otkrića, to ih je vinulo u te medicinske visine, ali nije vinulo ovog gospodina Viviana Thomasa, već samog doktora Balcocka, koji je, možemo da kažemo, bio čovjek okrenut sebi, ali nije želeo da možda sav taj kredit koji mu je pripisan pripiše sebi, a
Zanimljivo je da kada je dobio mesto na prestižnom Johns Hopkins univerzitetu, on je rešio da sa sobom povede i Tomasa, pošto je on bio njegov najbolji asistent i najbolje mogao da radi operacije koje su bile kompleksne, čak iako on nije bio tu prisutan. Pošto već znamo da je čovek afroamerikanac i da je to bilo vreme velikog rasizma i oni su se preselili u Baltimore gde je bilo sedište tog univerziteta. Međutim, Baltimore je bio jasno segregatisan i podeljen između bele i crne populacije i mogu da kažem da je on kao čovek i osoba imao veliku netrpeljivost ljudi koji nisu mogli baš da ga prihvate zbog toga što je bio druge puti. On je navikao na prethodnom univerzitetu gde je bio da nosi lekarski mantil i da se slobodno šeta hodnicima. Međutim, njega na John Hopkins univerzitet nisu pustili da uđe na glavni ulaz zbog toga što crnci su bili osobe koje su radili samo kao ili domar ili kao vratari. I on je čak i primao platu kao domar, a radio je posao koji je mogao biti plaćen kao istraživač za postdiplomske studije. I možemo da kažemo, u toku celog svog života je doživljavao odbacivanje sa različitih strana. Vi znate kako je to bilo, verovatno ste na neki način i gledali te filmove ili dokumentarce o tom vremenu. Međutim, doktor Balcock je rešio da na neki način ne samo stupi u kontakt, nego da čak i, mogu da kažem, zarati sa odborom ovog John Hopkins univerziteta da bi mu se povećala plata. Jer on je njemu pomogao na mnogo načina, a njihovo prijateljstvo je trajalo 34 godine i to se očitovalo i na taj način što su međusobno jedan drugome pomagali, ali bilo je tu i nekih, možemo da kažemo, i dubljih i ličnih stvari, zbog toga što kada su došli na taj univerzitet, došlo je do slučajeva koji su se ranije već dešavali, a to je sindrom plavih beba, gde ja lično ne mogu da ni iskažem koji je medicinski termin za to stanje, ali deca su rođena sa nekim srčanim manama i ubrzo su umirala zbog toga što nisu mogla da prežive dugo. Oni su pronašli način kako da kod pasa indukuju to stanje i sam Vivian je na 200 pasa izvršio operacije i uspešno je uradio taj jedan zahvat i možemo da kažemo da jedina slika životinje koja je okačena u holu slavnih Hopkins univerziteta je slika tog psa kojeg je Vivian spasio. I onda su odlučili da urade operacije na ljudima, na bebama kojima ne bi bilo pomoći ako se operacija ne bi uradila. Međutim, tada je bio tabu da se radi operacije na srcu, na svim ostalim organima može, ali srce ne diraj. I oni su prvi uradili kardiovaskularnu hirurgiju, time što su nadomestili taj deo arterije ili vene koja je u stvari pravila problem. I sam doktor Balcock prilikom vršenja te operacije je pozvao Tomasa da on bude njegov asistent. A sad zamislite njega, crnca, koji ulazi u amfiteatar doktora svi u belim kaputima i bele puti, koji donosi stoličicu i stoji iznad Balcocka da mu asistira i da mu kaže koji rez treba da uradi. Naravno, operacija je uspešna, pacijent je preživeo i to je jedan fenomen i možemo da kažemo kamen temelj za buduće kardiovaskularne operacije, ali nikakav kredit Vivianu nije dat. Ni u slikama, ni u magazinima, ni u časopisima i on je sve to trpeo. Trpeo je. Koji je epilog u životu Viviana Tomasa što se tiče tog njegovog trpljenja? Pa možemo da kažemo da je preživeo svašta zaista i od najbližeg saradnika koji ga nije na neki način i poštovao, a i uvažavao i borio se za njega, ali ono što je meni značajno jeste to što on je pisao svoju biografiju koja je objavljena nekoliko meseci nakon njegove smrti i ta njegova biografija je privukla pažnju nekoliko novinara iz Vašingtonijana, tog časopisa koji je kasnije bio objavljen i napravljen i dokumentaran film. On je umro 1985.
A kasnije, čak i 2004. mislim, napravljen film po njegovom životu. Ja mislim da se film zove Something the Lord Made, nešto što je Bog načinio, koji u stvari aluzija na rečenicu koju je sam doktor Blalock rekao kada je Vivian učinio tu prvu operaciju, kao Vivian, ovo je tako dobro kao da je Bog sam napravio. I njegov život je, možemo da kažemo, inspiracija drugim ljudima koji imaju problema, koji su na neki način okarakterisani na neki ružan način ili bilo šta drugo, zato što nakon njegove smrti je osnovana fondacija za mlade talente koja nosi njegovo ime, čak i jedan deo medicinskog kampusa na Johns Hopkins univerzitetu nosi njegovo ime, tako da oni koji mogu da studiraju mogu da uđu u njegovo, mislim, u taj prostor gde je, u stvari, koji nosi njegovo ime. A druga stvar je što on je bio asistent svim hirurzima koji su kasnije postali slavni u Americi i svi su rekli da je on tako lako učinio hirurgiju, kao da je nešto obično, kao da dižete običnu hemijsku. I njegovi studenti su naručili njegov portret i taj portret stoji pored portreta doktora Blalocka u samom tom holu slavnih doktora koji su na neki način zaslužni za čitavu tu medicinu. Šta je njega nagnalo? Šta je Vivijana nagnalo na to da mirno podnosi, da to tako nazovem, nepravdu i da u isto vreme istraje u svom poduhvatu? Dragane, pa šta inače čoveka nagoni na tako nešto? Definitivno zacrtan cilj. A u ovom slučaju to je evidentno, ali ono što, dok je Brankica govorila čitavu ovu istinitu priču i života ovog čoveka, kroz moje ume prolazilo nešto što bih ja definisao ovako. Kada je čovek istrajan, uvek imate tu priču obrta na kraju. I ja sam se setio dok si ti govorila malo i Mihajla Pupina, koji je napisao svoju biografiju, dobio Pulitzerovu nagradu za to, koja nosi u originalu naslov Od imigranta do naučnika, kod nas je to prevedeno sa pašnjaka do naučenjaka. I znači, taj obrt je prisutan svaki put kada čovek odluči da bude istrajan, kakve god da su prepreke. Ja mislim da je istrajnost, jasan fokus i cilj učinila da i ovdje imamo jednu zanimljivu priču koja može biti filmska priča. Igore? Pa da, to je... Ne možeš ti ispod tih životnih priča drugo nego se potpišeš da kažeš to je to. Čini mi se da istrajnost zapravo je neophodna zato što ti na tom putu otpore doživljavaš. Otpori su u vidu problema, ljudi, okolnosti, sumnju u sebe ponekad i ko zna šta sve. Obično onako zamešateljstvo, sve to na jednom istom mestu. Kao da postoji neki vetar u leđa nevidljivi koji duva ljudima koji u dobrom smeru se kreću i ne posustaju. I mislim da na to treba računati. Jer ti budeš sam, ali ti vidiš da pošto radiš ispravno i ne odustaješ, ležeš uveče mirne savesti na taj mekani ili nemekani jastuk i znaš da si uradio najbolje što možeš. I očekuješ, ti već u životu imaš neka druga iskustva, najverovatnije, najčešće, gde su se obrte dešavali. Očekuješ to, te obrte. Mislim da mudre ljude koje kasnije srećemo, čijih mudrosti se hrane mnogi ljudi, dobijamo zato što su oni u kroz život i bore i sede vlasi i mudrost kovali na takvim iskustvima istrajavanja uprko svemu. Tako da mi najbolje što imamo od čovečanstva među ljudima su zapravo ljudi koji su dugo prugaše bili u nečemu. U životu se definitivno prolazimo u životu kroz različite borbe i te borbe donose određene promene sa kojima mi treba da se nosimo, da znamo kako da se nosimo sa njima. Onda tu istrajno stupa na scenu i treba da odigra ključnu ulogu u tom određenom cilju koji smo postavili. I verujem da ne postoji čovek na ovom svetu koji ne bi preporučio istrajnost i koji sumnja uopšte u moć istrajnosti. A sa kakvim sumnjama se bore Đorđe i Dejan u nastojanju da ostvare zacrtano? Hajde da pogledamo. Hej. Hej, čao. Kako je bilo?
prošlo je. I kako ti se čini? Pa onako, šta ja znam. Šta su ti pitali? Jesi znao? Ma, ispitivao me sve živo, detaljno. Znači, šta sam radio, koje obrazovanje imam, da li imam neko iskustvo, na kojim projektima sam radio, da li sam rešavao neke problematične situacije do sada, koje težine je bio taj posao koji sam već radio. Znači, baš ovdje. Znači, detaljno, sve me ispitivao. Bla, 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 nekih 45 minuta. Da, i s tim da za još 5 dana, znači za 5 dana dolazimo ponovo, radimo neke testove. Da. Psihološke testove, sposobnosti engleskog jezika. I šta ja znam, deluju mi kao ono, znaš, ozbiljna firma. Mm-hmm. Tako da, ne znam. Reci, je li bilo još, kakva je konkurencija? Da. Imali šanse da te prijeme? Pa bilo ih, bilo su još 4 lika. Ovog jednog znam sa fakulteta. Mm-hmm. I on je bio jako dobar student i imao je tu sreću da se odmah nakon studiranja zaposli negdje u inostranstvu. Mislim, on baš ima znanja, znači ima i iskustva i sigurno je bolji od nas, od svih na ostalih koji smo se prijavili. Tako da ako ću gledati njega, ono, znaš, ne znam ni da li mi se isplati da nastavljam, da se prijavljujem dalje. A dobro, nemoj tako, mislim, šta znaš? Šta znaš kakav je njegov psihološki profil? Da li odgovara uopšte tom timu u firmi? Otkud znaš kakva su njegova znanja? Da li se poklapaju uopšte sa tom firmom i uopšte sa njihovim, ne znam, nija, da, pogledom znam. I cijelim? Znam, ali ovo već traje, znaš, toliko dugo. I onda i jedan razgovor, drugi razgovor, peti razgovor, a vreme teče. Ja sam do sad mogao da se zaposlim možda na nekom manjem poslu i sigurno bih već, razumeš, radio ovako. Čekam i čekam ono. A znam, radio bi, ali šta bi radio? Da li bi volio to što radiš? Da li bi uopšte bio zadovoljan platom? Da li bi uopšte bio prijavljen? Ti u suštini znaš koji ti je cilj. A znaš da velike stvari ne dolaze lako. A znaš da svako ko je uspeo u velikom uvek kaže istrajno se isplatilo. Tako da, ne znam, ja bih ti rekla da ti ne misliš o drugima, nego istraj u tom svom i gledaj da ureš najbolje što budeš mogao ovo sljedeće. Znači, engleski i testovi, šta uopšte, znanje, kulture. Neki psihološki sposobnosti. Pa, dobro. Ništa, samo ti uporno. Oda, yeah! Reci šta je bilo? Primljen sam. Svaka čast. Test što sam radio, test sposobnosti, kažu super sam radio. Ovi izborni predmeti koje sam imao, kažu baš takav profil nam odgovara, tako da primljen sam. Znači, uporno se isplatila. Jeste, isplatila se i tekako i idemo sad negdje častim. Ajmo. Svaka čast. U istrajnosti se ne radi samo o podnošenju poteškoća, već i o stavu osobe prema onome što doživljava. Dragane, u čemu se još sastoji istrajnost? Pa ja ću pokušati da definišem istrajnost kroz nekoliko definicija koje sam ja pronašao, neke sam i same osmislio. I ujedno da i sumiram ovo što smo mi pričali do sada. I evo nekoliko njih, mada ih ima pregršt, ja ću izdvojiti samo neke koje su me onako dotakle. Prva dolazi od Gandija i on kaže da se istrajnost sastoji u tome da mi sami sebi nešto zacrtamo sa ciljem da i druge dovedemo do toga da svojevoljno prihvate naše stanovište. Ima ovdje nekoliko dobrih misli u ovoj izjavi, ali ostavit ćemo to za kasnije, ja ću malo pričati o Gandiju. Istrajan je onaj čovjek koji do kraja dovede svoje namjere i dođe do cilja bez obzira na to koliko mu je vremena potrebno da to ostvari. Ili istrajnost je sposobnost da sve čovečje energije duže vremena budu usredsređene na jednu jedinu akciju. Imaš jasan fokus i sve vrijeme trošiš na to. I posljednji neki citat koji sam našao kod Bookera Washingtona koji kaže meri uspjeh istrajnošću. I kaže, uspjeh se ne meri pozicijom koju ste dostigli, nego po preprekama koje ste uspjeli da prevazićete.
Sjajna izjava. Mislim da ovdje imamo mnogo ideja u samom konceptu istrajnosti. Toliko si istrajan da drugi prihvataju to u čemu ti istrajavaš samovoljno, kaže Gandhi. Toliko si istrajan da ni jedna prepreka nije dostojna tvoje istrajnosti, je li tako? Toliko si istrajan da si spreman da potpuno svoje vrijeme posvetiš onome u čemu istrajavaš. Jako, jako lepe misli. I ja bih rekao danas, istrajnost je osobina za koju niko neće reći nemoj da budeš istrajan. Ona je toliko prirodna čoveku, ljudskom rodu i svako će te ohrabrivati. Iako on sam u životu nije istrajan, on će ti reći da, da, idi do kraja, postavi si cilj, ako je to nešto plemenito i dobro, je li tako? I moram da kažem da je istrajnost osnovna osobina koja se susreće kod velikih ljudi. Ja ću sad spomenuti dva dobra primjera, ali mislim da se kroz primjere najbolje uči. Jedan primjer je svakako Gandhi, koga sam citirao. Ne samo da je bio istrajan, nego i njegova ideologija neverovatna. Njegova ideologija je na oko najslabija i moglo bi se reći da je bilo potrebna velika hrabrost i istrajnost da bi ta ideologija bila omogućena. Znači, on je verovao u takozvanu politiku nenasilnog ili pasivnog otpora. Obrazovao se u Britaniji, otišao je u Južnu Afriku. Tamo je uspeo da ostvari neke svoje projekte među crncima i onda je kao počasnom građanin Indije došao nazad sa nekim već iskustvom i obrazovanjem. I shvatio je jednu vrlo važnu stvar, a to je da je indijski narod izrabljen. Da ga Britanci eksploatišu na svaki mogući način. I razmišljao o tome kako da se indijski narod oslobodi i najzaduživi tu slobodu. I shvatio da postoji jedan jedini ključni problem kod Indijaca. A to je da oni prihvataju politiku Britanaca. Da se ne bore, već da prave kompromis. I onda je pod utjecajem čak Isusa Hrista, novozavetnih spisa, pa i Tolstoja, donio odluku da će učiniti sve što može da se indijski narod nenasilno protivi, znači pokaže otpor, Britancima. I došao je na jednu neverovatnu ideju. Pošto je već bio uticajan, on je uspeo da svojim životom, mudrošću, stavom ubedi veliki broj Indijaca da bojkotuje sudove, pazite, nenasilna metoda, da ne šalje više svoju decu u britanske škole, da ostave svoje poslove i da dan provode na ulici. Pazite, ništa nisu uradili, ali su pokazivali otpor. Britanci su bili toliko kivni da su u to vrijeme izlazili sa onim motkama koje su bile neka vrsta policijskih palica i tukli ove ljude koji su samo mirno sedeli na ulici. A onda je došla još strašnija stvar za Britance. A to je taj ekonomski segment. Gandhi je doneo odluku da više, i mislim i uspio da nagovori narod u tome, da više Indijci neće kupovati britanski tekstil i njihovu odeću, nego će sami za sebe to proizvoditi. I da bi podstakao svoje sugrađane i sunarodnike da to rade, on je sam napravio jednu mašinu koja plete tu vunu i proizvodi odeću i koja je mogla da se sklopi, bio je savršen mehanizam, dobar inženjering, i da bude veličine pisaće mašine. Tako da je svaki sunarodnik mogao to da nosi sa sobom i onda na sred ulice, znate, kad ništa ne radi, ne kupuje britansku robu, a ne ide u britanske sudove, škole, onako to se otvori i onda su sami Indijci proizvodili svoju odeću od sopstvene vune. Britanci nisu mogli da izađu na kraj sa njim. I na kraju su u 47. godine proglasili nezavisnost Indije. Sam Gandhi je prozvan Mahatma. To nije njegovo ime, već je to naziv koji znači velika duša. Onaj koji je toliko istrajan da jednom bizarnom metodom nenasilja, kad je u istoriji nenasilja nešto dobiveno, je li tako, pokazao takav primjer da i Britanci kao hegemonija nisu mogli tome da se usprotive. Drugi primjer nam dolazi iz malo savremenije, u
u stvari nije, ovo je savremena istorija, ovo je srednjovekovna istorija. U pitanju je takođe jedan istrajan čovek po imenu Martin Luther, inspiracija za mnoge. I mislim da ga danas vredi spominjati, jer za godinu dana ćemo imati proslavu 500 godina od onog trenutka kada je reformacija krenula sa njima, to je to zakucavanje 95 teza koje sam Luther učinio. Nepojmljiva je njegova hrabrost. Znači, kada bismo mi, a nemamo vremena to danas da uradimo, znali te istorijske prilike i moć katoličke crkve u to vreme i to da se ovo događa u Nemačkoj koja je bila naslednik Svetog Rimskog carstva. I vidite jednog Lutera koji dolazi i ustaje protiv svega toga u svojoj istrajnosti. To je za mnogi bilo samo ubistvo. I Luter je to uradio 1517. godine, nekako hrabro, možda čak i nije znao. Znate, istrajni ljudi i ne znaju za posljedice, ne razmišljaju o njima. To je jako, mislim, dobra poenta. Izašao je, zakucao tih 95 teza, osudio katoličku crkvu i naravno došla je reakcija. Prvo je papa uradio ono što je i najlakše uraditi, napisao je bulu koja je u to vreme bila dovoljno. Ako vas papa osudi bulom, to znači da ste vi ekskomunicirani iz crkve, da ste izgubili spasenje, da niko nema pravo s vama da se rukuje na ulici. Napisao je tu bulu koja se zove Excurge Domine, poslao je, a Luter, možda još većom istrajnošću, koja je na granici već nerazumnog, pred svima uzima i pali tu bulu. Što je bilo nepojmljivo za to vreme. I naravno, papa kao sledeći korak osniva sud koji je trebao 1521. godine da se održi u Vormsu. Sad gledajte, istorija kaže da niko ko je pozvao na ovakav sud koji lično osniva papa nije se vratio živ nakon takvog suđenja, pogotovo ako je tako veliki eretik kao Martin Luther. I svi u okolini Lutera su ga ohrabrivali da ne ide. Jer ako ode, on sigurno živ neće doći. I još su mu govorili, samo 100 godina pre toga, 1415. godine, bio je isti takav sud osnovan u Konstanci, gde je Janu Husu obećano da će se sigurno vratiti živ, date su mu sve garancije, čovek je otišao tamo i znate, naravno, da se nije vratio živ. U jednom momentu Luter, u toj svojoj istrajnosti, i istrajnost je nemoguća bez hrabrosti, jel tako, dolazi ispred Vormsa. I neki anali kažu da je zastao i rekao čuvenu rečenicu koja je danas inspiriše mnoge, pa i mene, gde Luter gleda te kuće u Vormsu i kaže da je u Vormsu đavola koliko crepova na ovim kućama, ja ipak idem u Vorms. I otišao je. I znate šta se, kakav je epilog bio. Izašao je, u to vreme se borio protiv jednog od najboljih teologa toga vremena, to je Eck. Joachim Eck, i na kraju kada je trebalo da da svoje mišljenje, on je ustao i ponovo jedna hrabra i istrajna rečenica gde on kaže na osnovu zdrave pameti i zdrave svesti, na osnovu autoriteta Biblije kome verujem, a ja kažem ovde stojim i ne mogu drugačije, tako mi Bog pomogao. A Luter je stvarno mislio da neće izaći živ, ali okolnosti su se promenile. Friedrich, veliki tadašnji knez Saksonije, je uspeo nakon tog suđenja da ga tajno otme i prebaci u jednu tvrđavu gde je Luter čak uspeo da prevede Novi Zavet, što je na nemački jezik. U to vreme to bilo isto nepojmljivo, jer je Novi Zavet bio samo na latinskom jeziku. Mislim da nam je Luter isto tako dobar primer kao Gandhi. Šta možemo iz ovih priča naučiti? Pre svega, ja vidim neverovatnu stvar kod istrajnih ljudi, a to je da kada je čovek istrajan, u njegovom životu se uključi neka nevidljiva ruka proviđenja, ako možemo da uzmemo taj termin, on je sjajan, gde čovek u svojoj istrajnosti dobija ono što nije ni očekivao da će dobiti. Okolnosti se tako naprave, situacije se tako sklope, kockice se sklope, jel tako? Gde jednostavno tvoja istrajnost ispovi kao nešto najlepše što možeš da ponudiš ovom svetu. Samo zbog toga što si toliko istrajan, toliko imaš cilj i toliko si fokusiran na to dobro koje hoćeš da ostvariš. A onda sa druge strane, također što je rezultat istrajnosti, ono što si ostvario je mnogo veće od onoga što si mislio da ćeš ostvariti. Da ste pitali Lutera onog dana kada je zakucavao 95 teza, da će nakon njega da se oformi tako snažan pokret koji je prozvan reformacijom i protestantizmom, on sigurno
ne bi odgovorio da, to su bili moji ciljevi. Već je to bio proizvod istrajnosti jednog čoveka koji se proširio na velike mase. I još samo tri stvari, ali vrlo kratko. Broj jedan, ako ste istrajni, znaćete, i ovo je vrlo važna lekcija, znaćete da nerazumevanje drugih ljudi nije presudno u životu. Vrlo često ćete biti obeshrabreni, ja to znam, i nekog svog iskustva, svako ima neku istrajnost u životu, i da nerazumevanje drugih ljudi ne treba da bude ono konačno na što ćete se osloniti na vašem životnom putu. Šta više, ja bih rekao da nerazumevanje drugih za istrane ljude postaje samo motivacija. Jedan američki autor je rekao, iz skladnoće drugih ja se učim kako da budem podgrejan. I kad to uspete da ostvarite, onda zaista pokazujete da ste istrajni ljudi. Broj dva, istrajan čovjek treba da zna da je strpljivost vrlina koja ide uz istrajnost. Nikada se neće to desiti ad hoc u datom trenutku kad ste vi zamislili da se to ostvari. Potrebno je vreme. Ali vreme ne treba da bude nikakvo ograničenje. Strpljivo čekam da se ta nevidljiva ruka i da se te okolnosti koje mi zovemo proviđenje ostvare u mom životu i pokažu da je moja istrajnost apsolutno moguća. I broj tri, posljednje. Onaj koji je istrajan treba da bude i dosledan. Ne treba da budemo ljudi koje ljulja svaki vetar. Jedan tekst u Svetom pismu baš tako kaže. Već smo dosledni u cilju koje smo postavili. Istrajnost je vezana za sve ove tri osobine i toplo ovo preporučujem svakome. Hvala, Dragane. Pre nego što krenemo u dalju diskusiju o onome što smo čuli kroz ovo izlaganje, predlažem da pogledamo šta nam poručuje publika sa Facebooka. Na pitanje da li je istrajnost ključ uspeha, publika je rekla sledeće. Jedan od najbitnijih faktora, definitivno. Istrajnost je put do uspeha, a ključ za uspeh je sreća. Ako voliš ono što radiš, onda ćeš biti uspešan. Istrajnost i vera. Dakle, osim istrajnosti, tu je i vera po mišljenju Ljiljane Jovanović. Mnoga velika imena, mnogi veliki ljudi su postigli neverovatna dostignuća u svom životu, svetski priznata dostignuća. Ali i oni su na svom putu bili obeshrabreni i oni su na svom putu doživljavali poraze, manje poraze, međutim, neumorno su radili. Da li su se oni kroz taj život, životni put, kroz sve te probleme na koje su nailazili, mirili sa tim porazima? I da li, ajde ovako da postavimo pitanje, da li istrajnost znači miriti se sa postojećim stanjem i čekati da ono prođe? Brankice? Pa ja bih to posmatrala kao slagalica. Mi svi znamo kako izgledaju delići slagalice. Jedni imaju izbačine, drugi imaju one ulegnuće i pokušavamo nekako da ih sklopimo. Mi znamo šta je cela slika. Ali samo tim strpljenjem, kao što je Dragan ranije pomenuo, možemo da uklapamo jedan po jedan. Ne možemo sve odmah. Mi možemo da imamo pomoć sa strane da oni uklapaju jedan deo slagalice, ali opet ta slagalica će da bude naš proizvod. I to je ono što u stvari mi trebamo da težimo i trebamo da stojimo čvrsto na tome i da istrajamo do kraja. Igore? Ima mnogo mudrosti u tome. Da prihvatiš situaciju kakva jeste. Čini mi se da mi kada naiđu otpori raznih vrsta, mi se ne mirimo s njim, nego negiramo, poričemo da ima problema u životu, da ima tih prepreka. Ili optužujemo, prebacimo energiju na to da optužujemo jadan ja, samo sažaljenje ili nešto suptilnija vrsta žaljenja okolnosti. Ali kada prihvatiš i pokušaš se prilagodiš tome, ne bi li nastavio put, makar meandrirajući, opet nastavljaš, mislim da je velika mudrost u tome. I još jedna stvar, čini mi se da ljudi, moje dosadašnje iskustvo potvrđuje, da ljudi koji imaju plemenit cilj, mogu da upadnu u jednu neočekavanu zamku. To je da toliko žive u toj budućnosti da zaborave da je i putovanje do toga
vredno radosti i zahvalnosti. Ja sam tim mislima nešto sad opterećen, da hvatam sebe i pokušam da vratim na vreme kada vidim da živim na dva pogrešna mesta. U prošlosti, propuštene prilike te koje sam propustio ili te greške koje sam napravio, ili u budućnosti, u stalnom iščekivanju tog nekog zgoditka, nekog cilja. I zaboravim da jedno vreme kad mi je dato da budem prisutan mentalno, ne samo fizički, to je ovaj trenutak. I da naučim da crpim energiju iz toga gde se sad nalazim i da umem da primećujem sve darove koje imam sad ovde. Mislim da jedini taj način da primam, da je to jedini način stav u životu da primam dovoljno infuzije da nastavim. Gde god me smrt zatekla na tom putu, da me zatekne u tom stavu prisutnosti ovde i sad. Spomenuo si, Igore, nešto što me je nagnalo na razmišljanje, na jedno pitanje. To je, rekao si da ne treba čovjek živjeti u prošlosti, ali da ne treba živjeti i u budućnosti, nego da iskoristi ovaj moment sada u kome je. Kako se onda nada u to da će nešto krenuti na bolje, uklapa u istrajnost? Pa ja bih rekao da je za istrajnost kao vrlinu bitno sve. Znači, bitno je i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. Sve tri komponente se zapravo ispunjavaju u istrajnom čoveku. Zašto prošlost? Zato što je prošlost nešto što čoveku govori kako je bilo pre njega. Da li ono u čemu on danas istraje ima smisla na osnovu prošlih iskustava koje vidi, ali tako, iz nekog prošlog perioda. Sadašnjost je baš ono što si ti govorio, to je to da ja proživljavam to danas, da ja to držim kao svoje, koje me uči. I da svaki moment tog iskustva jeste dragocen. A budućnost je ta komponenta koja je okrepljenje. To je snaga, to je nada, kao što si ti rekla. Jer budućnost mi kaže, ako istrajem do kraja, može uticaj da se izvrši. Prema tome, istrajnost je vrlina koja spaja sve ove tri vremenske komponente u jednu komponentu, ja bih rekao. Da, ja bih takođe da se nadovežem na tebe. Važno je sve i prošlost i sadašnjost i budućnost. To bih nekako slikovito objasnila kao sa metamorfozom jedne gusenice. Ona je rođena, naravno, mora da jede, mora da živi i onda dolazi u jedan stadijum gde mora da se učauri. I to je kao nama sadašnjost. Znači, ona, mi ne osjećamo, ali mi znamo da je tu prisutna i to je jedan način metamorfoze. Mi znamo da će možda u budućnosti nešto biti, ali sama ta gusenica u čauri ne zna šta će da bude u budućnosti. Ona mora strpljivo da čeka. I ta istrajnost njena će dovesti do toga da ona kasnije raširi svoja krila i odleti i da dobije divne boje. Mi isto tako možda ne vidimo tu budućnost pred sobom. Mi znamo koji je cilj, ali mi moramo da znamo da to što smo sad možda učaureni u nekim možda poteškoćama ili čak i u dobroti ili nečemu što nam se lepo dešava, je samo naznaka da će i to proći i da će doći nešto novo što će da nam pomogne da naša krila budu raširene, da mi možemo kasnije slobodno da letimo. Kada savladamo prepreke, nekako svako sutra deluje da će biti uspešnije nego ovo danas. I onog trenutka kad mi odustanemo da ih savladamo, automatski smo postali slabiji u odnosu na ono juče. Ne samo na ono sutra što nas očekuje, nego na ono juče zbog te odluke koje smo doneli. Znači, ili jačamo, ili slabimo. Ili napredujemo, ili stagniramo. Dragane, koja bi bila tvoja poruka za kraj našim gledaocima? Pa možda da budem ličan. Zacrtaj sebi cilj. Neka te on toliko inspiriše da u njemu budeš toliko istrajan da ni jedna prepreka u mišljenju drugih ljudi, da ni jedna negativnost koja dolazi iz okoline ne bude dovoljan razlog da u tome da odustaneš, već neka te doslednost, strpljivost prati u viziji koju imaš. Hvala, Dragane. Brankice, Igore, hvala i vama što ste bili naši gosti. Radujmo se i u nevoljama, jer znamo da nevolja donosi istrajnost, istrajnost oproban karakter nadu, a nada neće razočarati. Iskoristite svoj kapacitet da istrajete, jačajte svoju volju i oblikujte svoj karakter na dobro.
Hvala vam što ste bili uz emisiju Promeni svest.